Aleksandra Nikolić i Dejan Dragović ušli su u sukob zbog Aleksandrine ljubomore. Naime, Aleks ne želi da pusti Dejana, već želi da reši stvari sa njim. On joj beži i želi da izbegne veliki problem, kako on navodi. Sa tobom stalno neka rasprava. Nama je odnos bio najbolji na početku, kada si se sprdala, a ne sada kada si ljubomorna, rekao je Dejan. Razmažen si, ne može čovek ništa da ti kaže, dodaje Aleks. Svađamo se oko gluposti, isplaniraj moj dan, rekao je Dejan. Ja ću da počnem da komuniciram sa ljudima u Beloj kući, tako da ti sa Dinom provodiš vreme jer si sa njim najsrećniji. Ne znaš ti mene dobro i ja ću sa svojim prijateljima da provodim vreme. Ne želim da se svađam sa tobom, rekla je Aleks. Da te ja ne budim, ne bi ni sa jednim prijateljem provodila vreme, dodao je Dejan. Ne može sa tobom ništa da se reši, vikao je Dejan. Sad ćeš vidjeti da sve može da se reši. Stani da pričaš sa mnom. Ne mogu više da glumim idiota, klošar jedan, rekla je Aleks.